Pakujte kofere, idemo u Italiju, a onda na hemijsko čišćenje. Danas pravimo penne alla vodka, ili u mom slučaju rigatone alla vodka, pošto ih preferiram. Popularno italijansko pasta jelo sa paradajz sosom, ako nije bilo već očigledno po mojoj predivnoj beloj majici. Uglavnom se misli da je ovo jelo američko, zato što je popularizovano u Americi, iako je kao jel pasta jelo, ali zapravo istraživanjem sam pronašla da je napravljeno prvi put u Italiji i popularizovano u Italiji. Tako da to što ga je Amerika preuzela ne znači ništa. Definitivno putujemo u Italiju. Ovaj sos se pravi naravno sa votkom, zato ima i to ime. Jedan je od mojih apsolutno omiljenih, pravi se ekstremno brzo, 15 minuta vam je dovoljno da napravite celo jelo, 10 minuta čisto da se skuvaju rezanci i napravi sos u isto to vreme. Znači 10 minuta plus koliko vam treba da vam proključa voda kod vas i to je to. Gotov ručak. Uglavnom, htela sam da kažem da nema uopšte nikakvog nereda. Sve se pravi u dve posude, jedne kuvate testeninu, u drugoj sosi, to je to. Ali zaista nemam obraza s ovakvom majicom to da izgovorim. Ali ovo je bila posledica snimanja za thumbnail, a ne zapravo kuvanja, tako da mislim da ste bezbedni sa te strane. Tako da, nadam se da ste spremni za ovu avanturu. Počinjemo. Penne alla vodka ili u našem slučaju rigatoni alla vodka se prave jako brzo. Najduži deo je da vam prokuva voda. Ja sam ovde stavila vodu nezasoljenu da lepo provri i sad ću da je pošteno osolim. Tako. Voda treba da bude slana kao more. I sada kada vri, sipat ćemo jedno pakovanje naših rigatona ili vi ako koristite pene, onda pene. Promješat ću ih malo da mi se ne zalepe i staviti tajmer na 10 minuta. Vi naravno skuvajte po tome šta piše na pakovanju testenine koju koristite. A mi ćemo sada da počnemo sa sosom, znači on će se napraviti dok nam se pasta skuva. To je to. S obzirom da izbegavam luku u poslednje vreme, zato što mi jako smeta, ja ću da preskočim prvi korak. A to je da se isprži luk na malo maslinovog ulja. Tako da vi slobodno propržite prvo jedan crni ili ljubičasti luk. A ja ću pređem na drugi korak, a to je da dodam u to beli luk. Stavit ću 3 manja čena i protisnuću ih, a vi ako više volite iseckan, iseckajte slobodno. Bili luk pržimo oko pola minuta, minut. I sada ćemo da mu dodamo pola šolje paradajz paste. To malo da propržimo. Možete ovde koristiti pasirani paradajz, ali ona pasta u tubi je zapravo najbolja za ovaj sos. Ja nisam baš imala tačno pola šolje, to je 120 ml, tako da sam pomešala malo sa maminim pasiranim paradajzom, ali bit će to dobro. Njega ćemo ovako da pržimo oko 1 minut, a onda ćemo da dodamo glavni sastojak po kojem je ovo jelo dobilo i ime, a to je votka. Treba da dodamo isto pola šolje ili 120 ml votke. Promešamo i sada ćemo to sve da kuvamo oko 2 minuta da ispari alkohol iz nje, što je više moguće. Dok je ovaj najdosadniji deo u svakom receptu, ja volim da dodajem začine, čisto da se zamajavam, tako da ćemo dodati so i biber. I ako hoćete, naravno stavite i peršun, bosiljak, origano ako želite, ali u principu u ovaj sos ne ide ništa drugo, osim eventualno malo svežeg bosiljka na kraju. Interesantno da votka koja se pravi od krompira, votka sos ne ide sa njokama koje su takođe od krompira. To mi je nekako propuštena prilika da jelo bude njokjela votka. E tako. I sada ćemo dodamo 360 ml pavlake za kuvanje. Ima, boga mi, dosta pavlake za kuvanje u ovom receptu, ali verujte mi da vredi. Ukus je fantastičan.
Kuvat ćemo sos ovako oko minut dva, taman dok nam testenina ne završi i onda spajamo sve. Za to vrijeme ja ću da narendam parmezan, jer šta je pasta bez parmezana, to ne može. Jedino kako priznajem bez parmezana je kad je sa morskim plodovima. A i tad volim da dodam parmezana, tako da sad ćemo da naredamo malo sveške. E, sos nam je završio i tamo je i 10 minuta prošlo. Sad ću da ubacim direkt našu pastu u ovaj sos. Volim to ovako da radim, a ne da procedim svu testeninu, zato što mi onda ostane voda od kuvanja paste ako mi treba da razredim sos. A ovako svakako malo te vode prođe sa testeninom, tako da će biti taman blago razređen sos, što i želimo. I preostaje još samo da ga promešamo. I da dodamo bogato parmezana. I još malo parmezana. Vidite kako sos postaje sve gušći, kako se hladi i još mu tu pomaže i ovaj parmezan koji smo dodali. Sve odjednom postaje vrlo kohezivno. I eto ga, ručak za 15 minuta sa sve ključanjem vode. Pospremit ćemo za 2 sekunde, serviramo i možemo da probamo. Mi ovdje imamo 4 porcije, ali Meka i ja ćemo to da podelimo. Ne znam stvarno ko jede stvarno samo preporučenu porciju paste. Ako ste vi jedni od tih ljudi, svaka čast. To stvarno treba umeti. A mi možemo malo više od preporučenog. I ostaje još da probamo. Meni se umeđu vremenu desila ova malena nezgodica pri slikanju za thumbnail, ali dobro. Šta je tu je? Apsolutno je vredilo. Sos toliko dobar da je morala i majica da ga jede. Savršenstvo, ja ga obožavam, često ga pravim, nema greške. Sigurno će vam se dopasti ako ste vi neko ko mora da jede meso u svaki obrok, komu i Mika. Ispecite sa strane neke šnicle ili ispohujte šnicle ili bilo šta što volite da jedete sa strane. Jako lepo ide, ja ponekad nama od gore ispečem prosto šnicle od belog mesa. Iseckam ih i to bude jako, jako fino uklopljeno. Tako da možete i to probati. Idem da se presvučem i onda da nas dvoje pojedemo ovih laganih pola kile paste. Hvala svim našim prijateljima kanala, hvala svim vama što gledate, podržavate, lajkujete, komentarišete. Hvala što ste putovali sa mnom čak u Italiju u svoje pidžami. I to i svakanoj pidžami. I volite, čujete se i kao je ostavite debeli. Ćao!